Jutro se probudim, koji obično uključim Facebook, odem na stranicu YouTube da bi pregledao koliko imam pregleda sveukupno za mojih 80 priča. I specijalno odem na jednu stranu, to je Dva šamara za Milomira Marića. To je jedna priča, to je nešto što sam ja rekao Milomiru Mariću, znači nije se dogodilo, ali je napisano Dva šamara. Ljudi, ja imam 103.000 pregleda na toj priči, koja nije laž, ali nije ništa strašno, mislim nešto da kažeš, šta je? To ima 103.000 osoba, Bosna, Srbija, Hrvatska, Nemačka i Slovenija. Znači, ipak, ljudi sa Balkana su to gledali. 103.000 ljudi zna da je jedan pop Zmijalko obećao Mariću 2 šamara. Evo, to je to. I prosto čovjek da se rasplače. Znači, među tim svim čitaocima koji su pročitali to 103.000 njih, ima možda ovih koji su pročitali i pregledali neke druge snimke, gdje ja u 7 snimaka koje sam uradio imam 3.000 pregleda. Ljudi, 3.000 pregleda. A ti pregledi odnose se na, prvi se zove Niko nije smeo da me napadne, 222 pregleda. To je posle jedne tuče u Ivanju, gdje sam ja nokautirao 10 ljudi. Godinu dana kasnije, na utakmici u Prijepolju, mene ni jedan protivnički igrač nije usudio se da me napadne za vreme cele utakmice. Druga priča, zašto sam nokautirao čoveka u sudu? U sudu sam nokautirao jednog čoveka zato što mi je isekao prijatelja sa skalpelom, skoro ga je nokautirao, skoro ga je ubio. 179 pregleda. Treća priča, u svim mojim tučama u životu što sam imao, sa 2, 3, 4 i više osoba, plus tuča u Prijepolju, ja sam nokautirao 28 ljudi u vremenu od 60 sekundi. Tu ima 220 pregleda. Sljedeća je priča kad priznaju da si jači, 374 pregleda. To sam u Francuskoj ima tuču sa 4 Francuza koja sam nokautirao. Sutraša sam ih našao u jednom kafiću sa još 10 prijatelja. Pozvao sam ih ako hoće revanš. Izišli su svi, njih 15. Rekli su, hoće svi da se biju sa mnom, ali neće pojedinačno jer suviše sam jak. Hoće po dvojica. Tu imam 300 i nešto pregleda. Kako sam, boksovo sam crnca mistera Francuske, znate, oni razvijeni, koji imao 11 mečeva, svih 11 je dobio nokautom. Ja sam ga sa mojih 76-70 kila 2 puta obaro. On je posle meča došao i rekao mi je kad dođe u Strasbourg on će da me nokautira. Ja sam mu rekao, brate, dođi,
dođe mi 100 Jugoslovena i pevaju hej Sloveni, ja ću ustajati dok bude mogao. Ali ti obećavam, bit ću te toliko ćeš da dobiješ batina, da će od tih batina sve crno da ti spadne s lica, postaćeš bele rase. Za to ja imam isto negde 400 pregleda. Imam tuču sa čoveka, jedno pola glave većim od mene, jedno 30 kila teži. Na jednom radnom mjestu gdje sam radio, gdje imaš samo ološ koji dolazi po hranu i tako te stvari. Njega sam nokautirao pred 20 ljudi. To ima 600 pregleda. Imam u Kragujevcu, zakačim se s kolima s jednim, prišao mi je sa sekirom i rekao da mi se izvine. Ja sam ga pitao, čoveče, jesi li muško? On kaže, molim. Ja sam ga pitao, jesi li muško? Rekao sam, jesam. Rekao sam, pa majmune, pa što će ti onda sekira u ruci ako si muško? Pogledao je me i okrenuo se i otišao. Eto, to su priče koje za Srbe, to je nešto. Ali, da je ovo ispričano u vezi Ljube Zemunca, Kristijana i svih ovih legendi, sve bilo koji što se piše, to bi bile 1000 pregleda i tako te stvari. Ljudi, da li ste, ne znam, ja to ne mogu da razumem. Neka pogledaju, pa neka napišu i sereš i lažeš. Ali ljudi, 2 šamara, 100.000, tuče, gdje su vadili noževe, pištolje, sekire na mene, gdje sam ostao živ, imaju 3000 pregleda. Ljudi, razmislite malo, da li ja nisam u redu ili vi niste u redu, bar vi čitaoci. Ili vam treba da budem neko ime. Pa evo, 100.000 ljudi ipak znaju da ima čovjek koji je rekao Mariću za 2 šamara. Ali za sve ovo ostalo, od tih 100.000, 200 njih znao ili 3.000 i možda ako su pročitali ove moje priče, znaju da se to dogodilo. Eto, to sam hteo da vam samo ispričam. Ko hoće da sluša, neka sluša, ko neće, ne mora, ali evo, bar sam vam to ispričao. Bar mi je sad srce na mjestu. Hvala.